kretenska rubrika, šta bi radije? Ali da, ide gluplje rubrika. Šta bi radije? Rubrika, ne, ja vas pitam šta bi radije. Anis, ispravi se. Inas. Izvini, molim te. Molim vas, dajte ovu tabletu odmah. Odmah, to je za sreću. Da proradi, molim vas. Ovako, Milice, šta bi radije? Imala jedno ili osmoro dece? Osmoro. Pa to je, okej. Oro osmoro. Oro osmoro, okej. Amna, šta bi radije? Da se probudiš sa slepim mišom u kosi ili zbubaš vabom uhu? Slepim mišom u kosi, 100%. Što? Miš se plaši moj čast. Lakše se vadi. A i treba mi ovaj sluh. Kosa, neka čine. Okej. Nikolija, šta bi radije? Da saznaš da ti partner ima ljubavnicu ili da ne saznaš? Da saznam. Misliš da je bolje? Dobre. I šta bi, je li oprostila tako nešto? Pa ne znam, nisam čak ni razmišljala o tome, tako da nemam odgovor na to pitanje, ali definitivno imam odgovor da bih voljela da sad. Točnije, voljela bih da mi kažeš. To bi bilo najbolje. To bi bilo najbolje. Najbolje bi bilo da nema, da nema. Da, to me ni razmišljala, tako da to je to. Inas, brate, jedno muško pitanje. Šta bi radije, pa sad ovo. Odeš kod partnerke, kod roditelja u posetu. Šta bi radije? Da se pojaviš s pocepanom čarapom na palcu ili sa ono znojavom majicom ispod pazuha? Sa znojavom majicom. Manje blam. Nije, ne znam, ne znam. Onda stvarno porazmišlja o tome, čoveče. Sa čarapama, brate, nemoj se izuvati. Ne, ne, da moram da ti izuvati. Ne, još imam poštovanje. Jel imaš devojka? Sada će još ići na pitanje. Ne, imam, slobodno. Nema. Nemaš, jel? Da. Radiš punom parom, ali vidi, mora te pohvali, svi kažu da je jako si skroman, jako si onako vredan, radan, ne eksponiraš se previše, samo muzika i to je to. Tako je, samo muzika. Jel izbacuješ ti sad nešto svoje? Brate moj, izbacio sam nedavno EP. Dobro, da, to sam vidio, jeste. Prolazi bomba, prezadovoljan sam i spremam album za do kraja godine, ali još uvijek ništa ne smijem javno da pričam, tako da... Smeješ, bre, u Amiđu sve smeješ. Šta sam ti rekla u slačionici? U slačionici? Pa mi nemamo slačionici. Pa gore kod tebe apartman. O, apartman. A šta je to? Pa dobro je rekla. U slačionici. Imamo teretanu, slačionicu, kuhinju i sobu. Bobana je dala odnosno. Bobana je dala odnosno. Kaća, šta bi radije? Kaka sam pitanja, pođe sad. Šta bi radio? To smiša sam ovo kaži. Vidim, znaš kako je to? Ne gledam dok ne dođe emisija. Uopšte ne gledam. Ne zanima me. Pa ovo su bili vrlo i filozofska pitanja. Da, da. Kaća, šta bi radio? Da u javnom toaletu sedneš na ledenu dasku od šolje ili na top? Na top. Ne znam se šta je gore. Da ne znam. Uđeš u javni toalet i ono prka baš da ne možeš i sedneš. Ne mogu da sedneš. Da li je ladna ili topla? Ne mogu da sednem. Ne mogu da sedem. Zadrškuj koljena po 95. Nego ono iz Isa. Pa bubi šarbe da je. Okej. Šta bi ti buba mare za me? Za pet. Ja, bolj, ne, moram pohvaliti taksistu, ispričao vic, obećao sam da će ispričati večera, zaglavio se ciga u liftu, stari, ali nije pričan 100 godina. Zaglavio se ciga u liftu i prka ono, znaš šta, i nestalo svetlo, i on uzme telefon, ono upali svetlo i... I gleda, aha, broj, dobro veče, porodica Končar, rade bi mi trebalo. Okej, idemo dalje. Nataša, šta bi radije, kilogram pečenja ili pola kile čvara, kao je bilo još ranije? Pa pečenje. Ipak. Pa kilo je kilo. Okej.